Уж ла! Ju, ljudi moji, danas, iskreno da vam kažem, vata me trema. Vata me trema jer konačno se vraćam na košarkaški teren. Posle 2,5 meseca, ovo mi je prvi put u životu da toliko dugo nisam šutnuo na koš. Mogu vam reći da se plašim da li ću uopšte dobaciti, promašiti ceo koš ili bilo što slično. Ali danas igram 1-1 sa klonom Luke Dončića. Znači, ovo je dečko koji toliko liči na Luku Dončića da je dosta strašno i zato sam rekao da se ne brije. Možda ima malo užu glavu, ali je moj brat Berbi teški profesionalac i sad ćete vidjeti par njegovih highlighta. A najveća inspiracija mu je bio Miloš Teodosić. Tako da ljudi, danas rokam 1-1 sa klonom Luke Dončića i to ni manje ni više nego 50 evra. Pa ćemo da vidimo ko će proći bolje. A ja sad idem da se spremim i da uzmem njegovih 50 evra. Ljudi, ja stižem na basket. Ja sam Mlađan i Berbakov. Je već stigao. A nema šta, profesionalizam, a? Berbi, brate, jesi ti spreman da mi iscepamo taj basket kors? Spreman sam. A? To mi kaže. Ništa, ljudi. Sad ćemo da se zagrejemo i da rokamo. I basket, a u sljedećem klipu ćete vidjeti i kors. Tako da, bit će interesantno. Jesi ti ponu 50 evra? Sve. A? Spremno. To jedino me zanima. Ovo ostalo, znači, boli me dupe. Dođi dođi. A? Dođi dođi. A, evo, čekaj, samo da se prosvuču. Kao što sam vam rekao, doveo sam vam jednog profesionalca. A inače, on je i moj omiljeni igrač bio kuklinac. Uvijek sam voleo ovakve igrače, lucidne pre svega. A vi šta da vam kažem, pišite dole koji će biti rezultat i obavezno ga svi zapratite na Instagramu. Jer konj vidim da nije ni koristio Instagram, to sam tek i učin skontao kad sam teo da idem da mu pišem poruke neke, ali upotrebit će ga sad, ne brinite. Je li istina, a? Je li? Idem u Berbi, nadestio si ruku, a? Da si to teo da si vidio? Inače, ljudi, ovo je prvi basket posle 2,5 metra. Pa nije prvi šut, bilo je zagrevanje. Meda! Meda! Ojačo je mali, ne zajabava se više. Ajmo. Cepaj! Ja,
Idemo! Zvezda, Partizan, gde ste? Već 7 poena dao. Dobijaš 50 evra. Sad šut, Harden! E, ovo da si dao. Morao bi da to vuču, moja moja. Kažu, kad krene, da to vuču. Nije. Zaboravio sam da drbam loptu, ljudi. Sa 2 metra. Ajde! Ajde! Idemo, vole ti! Osam! Onda završimo kill. Ušla! To će se ponoviti na snimu. Dođe mi 50 evra, čisto da se zna, a to ćete sad da vidite, tamo iza ćoška. E sad, ovde je bio kraj basketa, ljudi moji, i videli ste kad je lopta, to jest kad je nešto udarilo kameru i kad je zatreslo kameru. Nismo skontali da li je uhvatilo koš koji sam dao, zato što, nemam pojma, sve se brzo izdešavalo, mi smo gledali tamo vamo, tako da smo jednostavno rešili da na neki način odigramo još na 2 poena i ovaj, tačnije da ja dam Berbiju šansu, eto, da vrati svojih 50 evra. I šta mislite, da li je uspeo Berbi da vrati svojih 50 evra? Pre nego što pogledate u nastavku, stavite sad pauzu i upišite dole u komentaru, baš me interesuje, da li mislite da je uspeo da vrati svojih 50 evra? Thank you.
obzirom da on sad dobio sa ovom trojkom, svako vraća svoji 50 evra u džep. Ja mislim da je to fair, a? Neš vas ti bez plate. Ljudi, vidimo se kasnije.